Там не, брате, эти сам. Да, пура цепо дяки. Hoće maca na rotesu, plak. Muski, nemoj da praviš sami. Molim, molim te, ne praviš sami. Kaže, će oni isto. Možda i više, možda i više. Samo što izgleda tako. Sedamnest puta me zove kod tebe. Sedamnest puta. Zašto mađemo sam, zato što, zašto ovo, zašto ono. Ako nešto imate, boli me kurac previše. Kaš ona, nemoj, ako ožete, zove me, zove me kod tebe, boli me. Da smo se ti ja dogodili da ćemo da blejmo, onda si ti uzela ovaj sto ovamo, gde me gruja zvao sto puta. Ali moja djevojka mene tri puta zove da dođem do tebe. Da, zašto tvoja djevojka zna da smo ti ja jedini koji se... Da, da ali ja sam, ali ja sam došla, ali ja sam došla dva puta do tebe i rekla ti ti nisi ne dođem. Rekla da dođem gde? Kod njih, a ti si tamo, šta? Šta ću ja? Ajde, realno, ajde, realno. Samo sekund. Ti si ovdje, sa ekipom s kojom ja ne blejim. A ovdje su ona, Nevena i Milica Mamu, jebe mi tebi i Neveni u pičku, mrši bre u pičku, mater. Mrši bre u pičku, mater. I ti, nemoj sad, nemoj sad. Mrši bre u pičku, mater. Sutra, nemoj sad. Koji ti je kurac, jebo te živo? Koji ti je kurac, jebo? Kao on je sam, on je ucveljen. Tri puta ga zovem, dođi. Reko, dođi, brate, tu smo sve. Pa neću, ti si kao rekla sama. Da ona zove njega tri puta. Dobro, ja odem, zovem ga, on neće kao. Čekaj, hoćeš da ti dam ja stuče, čekaj. Ma neću, prebolim. Čekaj, šta se desilo da ti tako prsneš na nje? Šta radiš? Šta praviš? On je sedeo sam. Jesi ti popila? Ne, slušaj me, ovako. Kunete znam se da je sedio brate. Sam, vidio sam ga, meni ga slušaj, bruži. Ja odem jedno, kunete se. Ja odem tamo, zovem ga i neće dođe. Slušaj ovo, Nevena i Alice, on meni kaže neće da sede do Đedovića. Da. Ja kažem dobro.
Ja rekao da sedi tamo. Da. Prate, dobro, čekaj, da. Dobro, čekaj da mi ispričaš šta je bilo, ajde, šta je bilo? Sam u pravu. Dobro, ti si ga zvala. Ja ga zovem, on meni kaže, neću do Đedovića. I ovaj, ja kažem, dobro, rekao, ne moraš, rekao, tu su Nevena i Aleks, ja odvojim Miki 100 od našeg. Da. Vidjela sam. Odvojim 100. Da, da. I on neće. I Aleks mi kaže jednom, dva put, tri put, ja kažem, ako slušaj ovo, ajde, idi ti ga zovi. Da. Šta ja da zovem više mog druga, ako neće, onako ne preći, hoću da se veselim, razumeš, da, boli me kurac. Da, da, i šta se desilo? I ništa. I ja on meni kao tu počne da prebacuje, kao mene Nevena i Aleks kao da zovu, ti da mene zoveš, ti kao da si sa Mikijem i Stepanom i sa Đedovićem. Pa ja kažem, rekao, ja odvojila 100 da budeš sam. Boli me kurac, brate. Čekaj, što se sad Alex ljuti na tebe? Šta je sad sa Alex? Što te Alex napušava? Žena skočila, nije mi jasno što se dešava. Što te ona napušava? A zato što se loži na Anđela. Ej, sad ti tripuš u glavi tvojoj. Kako je ona već da ima s Anđelom? Sad ljudi spavane. Joj, matora, ti niš normalno. Odakle treba da se loži ona na Anđela? Zato što je na keću ušla, brate, rekla je. Rekla. Šta je rekla? Kad? One ušli u jedinice... A to je bilo prije 4 godine, matora, to se završilo, to nema, to ne postoji, jel ti razumiješ? Ma ne bi to, brate, boli me kurac, veram, idem da se... Čekaj, šta je sad sporno? Što i ti nisi prešla za taj, što tu smo, svi smo zajedno, pa ja ga malo ovdje, malo ovdje. Ne, nego se Aleksa ljutila na mene što Anđelo nije bio za našim stolom. Aleksa na tebe zbog toga naljutila? Da, i što je on bio sama, kako sam ja loš drugar. A šta ona ima da se ljuti, šta je njoj Anđelo? Zato što ona misli da je Aleks samo do Anđela. Pa nije Anđelo nije. Ja kažem, Aleks rekao, idi zovi ti Anđela. Ja ga zovem 5 puta i to je to. I sad se oni tamo ližu. Ne ližu, Aleks pošao u pub sa Mićom zato što je Aleks skočila na tebe. Htjela da ide za tobom. Ja i Mića i Nevena zadržala. Boli me kurac, bre, idem raz pub. Ne, nego skočila, hoće da ide za njom, ne znam šta je bilo. Mića je povuk u pub. Hoću da idem kući, bre. Anđela pošao kući. Zbog koga, zbog Boleša.